Predviđate? Ja ne predviđam ništa. Ništa? Ne mogu da komentarišem jer imam angažman? Prijatelji normalno na dve strane, ali ja sam presretan što Hrvatska uspjela da se kvalifikuje, da obraduje navijače koji ima potrebno su ti rezultati. Da, nismo još rešili onu pozdrav Ćiri. Pa, Ćiri, od Ćiri toliko, ja sam to, kad bi vam ja pričao šta bi on rekao pred utakmicu sa Holandijom, vi ne bi verovali. Pa recite, evo, neću da, ne. Kažu, kažu, nema problema. I on je rekao što je rekao, ali ne mogu da ponovim sa Ćirom, pozdrav, volim vas. Što kažete o Daliću? Što kažete o Daliću? Vi ste... Super. Zaista, znači kako vodi tim, to je izvanredno, to je rezultat mnogo čega, on je veoma sposoban, talentovan, inteligentan, to jer ne bi mogao tim da igra ovako da nema takvog trenera.